Ono što moram da kažem, što znam od odgovornih, a to je da ukopavanje može da bude samo na zaraženom prostoru. Dakle, ova sva sela koja se pominju oko Pirota, nikako negde van toga. To je jedno što i vi naravno znate. Drugo, lokaciju treba da odredi gradska uprava. Bilo je nekoliko sastanaka u lokalnoj samoupravi, ponešto od toga znamo, ponešto ne znamo. Danas sam razgovarao sa jednim funkcionerom gradske uprave koji kaže da će danas biti u 13 časova, ja razgovaramo nešto ranije, biti sastanak u okrugu gde će ljudi iz gradske uprave kazati što misle ljudima iz okruga koji pak na drugoj strani imaju zabranu ministarstva i uprave veterine da izlaze u javnost. I nažalost za sada jedina prava informacija iz izvora ste vi, odnosno vaši ljudi. Znajući vas kao časnog, poštenog čoveka, ja sam direktno preuzimam od vas informacije jer vam verujem. Sve ovo što ste rekli je tako. I sad veoma često ste i vi govorili, ali u razgovoru sa mnom, da se ne sme dozvoliti da se ovo politizuje. Video sam neke političare, dolaze izbori koji su se slikali s vama, slali poruke, ne znam da ih sad ne pominjem ko. Po ko zna koji put govorili smo i rekli ste ne, politika van. Da time završimo. Pa vidite, velika nesreća svega ovoga je pristupajući izbor. I tu sad narod ima da bude, što se kaže, kolateralna šteta. Niko zvanično da se objavi. Zato je dobra istina. I sa jedne i sa druge strane. Niko zvanično da kaže, evo, ja sam to odradio. Da kaže, mi smo to odradili. Evo, kao mi smo ovo odradili. Mi odgovaramo za ovo. Ne odstupamo od toga. Međutim, glave nikome ne traže. Ma, pazite, svi smo mi ovde, ljudi, svi mi ovde živimo. Ali sad ovi izbori su toku uzburkali strasti da nešto neverovatno. A ovo je veoma nepopularna mera. Ljudi iz politike znaju da se ovde gube glasovi. Ne, ali narod, tako je, i narod je u zabludi zbog toga. To je više nego sigurno da se ovde sad gube glasovi. I to svi znaju. A politika je čista računica. Ko je malo zavirio u politiku, on zna. Da je tu sve matematika. Ništa drugo, sve matematika. Dobro, ali vi ste se oduprli, vi ne dozvoljavate. Ne, mi nikako ne dozvoljavamo da se tu politika umeša. Pazite sad, imaš i u ovaj, i u naš savjet, imaš članovi stranaka. Ima. Pa i ne samo članovi. I navijačke deluju. Sve imamo. I mi tamo, koji smo svi, nijedan isto ne misli. Što je dobro. Naravno, da demokratija. Da se čuje. Ali je suština, ja sam želio sa vama o suštini da razgovaram. Suština svega ovoga da nas je nevolja ujedinila. I da nikako nema da odstupimo od toga. I da ne dajemo nikako uticaj politike, da se politika sad umeša ovo i da neko pokupi političke poene. Ne, ovde je zdravlje nas, meštana, i kružnog puta direktno ugrožena. Da ne pominjamo drugo izvorište gore na Vrelo, koje pa snabdeva celu Tijebaru. Ja bih rekao u ovom trenutku da nikome nije lako. Nije lako, naravno, prvo ljudima, video sam, nije lako ljudima u lokalnoj samoupravi da vrte se sada u krug, da nađu gde će, nije lako ljudima koji štite i životinje i ljude od svinjske kuge, što je velika opasnost, tako da očigledno da je ta igra morala da se odigra mnogo bolje u cilju da svima, da svi budu mirni i da do svega ovoga ne dođe. I mi ovo što radimo sada, bez obzira što nas neki krive, ne želim da se perem apsolutno, radimo upravo zbog toga da idemo linijom istine i da ljudi shvate da nikome nije bilo lako. Ma gde lako? Najveći gubitnici smo mi. Ljudi sa kružnog puta. Da. Daj Bože da samo mi ostanemo gubitnici. Stočni fond se veoma brzo obnovi, nije problem, to će prođe, ali mislim da ne treba više u budućnosti tako da se radi. To treba mnogo bolje i mnogo transparentnije da se odradi. Da. To je poruka, ja mislim.